mir mora da se useli u dušu. Da bi mir ušao u dušu, znači Sveti Duh je taj koji taj mir unosi u dušu. Nečisti duh je taj koji mir iseljava iz duše i unosi nemir. Kojeg duha čovjek u sebi više ima, imaće mir ili nemir u duši. Eto, to ti je vrlo jednostavno. Dakle, zna se gde Sveti Duh obitava. Prolazi kroz liturgiju do čoveka, a zadržava se, dakle, obitava u čoveku kroz blagodatno stanje onoliko koliko je čovek greši ili ne greši. Dakle, moral je jako bitan za održavanje stanja blagodati, ali moral sam po sebi, bez blagodati liturgije, ne postoji. Može čovjek da bude jako dobar čovjek, fin, human, da pomaže drugima, ali ako nema Duha Svetoga, ništa nije uradio. To je sve trudio se, kaže, džabe ste krečili, trudili ste se za ovaj, bespotrebno. Isto čovjek može da ide na liturgiju i da Sveti Duh silazi stalno i oplemenjuje ga, a on kvaran kao šupa zub. Isto ništa nije uradio. Neće tu dobitava Duh Sveti. Duh Sveti nije svinja. Svinja ide gde je blato, gde je nečistoća i tako dalje. Misli na duhovnu svinju. A Sveti Duh dolazi, pali naša nečistoća uz pomoć nas. Dakle, mi se trudimo da budemo što bolji i nedeljom idemo na liturgiju. Tu dolazi do poboljšanja kvaliteta života i do iseljavanja nemira i mira. Kad nastaje nemir najviše? Nemir najviše nastaje zbog straha. Znači, kad se čovek uplaši nečega ili za nešto, onda nastaje u njemu nemir. A strah nastaje od nedostatka vere ili slabe vere. Jer kad čovek veruje u Boga, on se ne boji ni da leti raketom, ni da ide avionom, ni da pusti svoje decu da budu kasno u noći u gradu ili deveći. Zato što se moli Bogu i zna da ih Bog čuva i štiti. I da je samo iluzija da mi možemo zaštititi svoj ili tuđi život. Ali kada čoveku fali vera, ono da strahuje. Deca krenula na put, ko zna šta sve može da se desi, pa ovako, pa onako, pa milion stvari i ti si non stop nemiran. Onda recimo kad ti nije jaka vera u Boga, onda ti je jako sujeverje. Znači, gde nema vere, tu ima sujeverje, suprotnost. I onda se čovjek boji magije, boji se da ti nešto neku radio, dovoljno je crna mačka ti pređe put, ti si već uznemiren, već u tebi se budi nemir. Onda, recimo, ako čovjek nema to smirenje, u njemu ide bes, ako nema smernosti, u njemu ide bes, i onda dovoljno da ti se neko parkira ispred tvog ulaza i da ne možeš da izađeš na posao, Ti si već poludeo. A onaj čovjek koji ima mir, pa čak i neko da ga čukne, da ga udari, pa šta da radiš sad? Šta sad da radi? To je, tako je, kako je, idemo dalje. Ne znam, ja nešto tovario u auto, ne znam, neki kaže, joj, oče tog reota, ne znam, staviti, znaš, ovako, onako, uzmi, stavi nešto, ovo stavi, ono, rekao, je bre, tovari, šta bre da ja razmišljam, neki sam materijal tovario, 600 kila sam turio u auto. Ja, žena i dete. I on kaže, joj, oče, pa da li na auto može, pa ovo baš mi briga, pa bolje da on jedva može, ja sigurno ne mogu. Zato sam ga valjda i kupio da potegne, da povuče. A ljudi, znaš, ja sam imao jednog majstora, krečio mi, on dobio šećer zbog auta. Kupio neki skuplji auto, i celu noć malo spava, pa se podigne, pa gleda da mu je auto u redu, pa se vrati. I ja došao, on kreći, rekao, o, gde si majstore? On kaže, gde si Peđa, šta radiš? Rekao, evo ništa. Nego, gde si brano izgrebao auto? Kad nije pao smrdevina. Rekao, gde ti ono izgreban auto? I on, kad se zatetura, ono će da padne se onu kofu i ono sve smrdevina, onu četku. Rekao, bre, šalim se, bre, opusti se, on kaže, ti nisi normalno, hoćeš da umrem, rekao, bre, što se, bre, nerviraš, bre, to je, bre, auto samo, bre, ej. A kod nas je auto merilo svega. Ne znam, jedan čovjek vozi ovaj džip, neki crni, nebitno koja je marka, bitno da je crni džip. Crni džip je pojam uspešnosti kod nas. I po gradu krenuo da pričaju svi,
e, si vidio što ovaj kupio crni džip, ne znam, ili auto ove marke, ili... Kaže mi, budale, bre, jedne, bre, tri kamiona, bre. Tri kamiona i vozi neki Fiat Putić. Meni jedan kamion vredi ko pet njegovih tih. Imam tri kamiona. Dobro, dobro, u redu je. Tri kamiona, šta je. Znaš ti koliko traktor košta, ljudi moji, znate koliko traktor košta, bre? Koliko koštaju poljoprivredne mašine? Prikolica, samo koliko košta na traktoru, ko jedan omanji auto. On, i to onako, novije generacije. Ma to ne možda spominješ bagir. Ali ovde naši seljaci imaju traktor, prikolicu, frezu, tanjiraču, drljaču, plug. Znaš koliko košta to u globalu kad ti to kupiš? Mnogo skupo. Ja maštam o tome da imam traktor, bre, ej. Dok drugi maštaju da imaju, ne znam, neka kola, nešto skupo. Ja maštam o tome da imam traktor. Pa imam traktorče što sam dobio na poklon, ono za košenje trave. Ovaj, i sede na njega, i on mi je traktor. Deci taman, meni onako, ja i velik, izgleda naspram onoga. Ali kupio sam neku prikolče za kola, pa sam ovaj ugodio da mogu da teram sa tim, pa onda uzmem prskalicu od 20 kilo na leđa, pa onda upalim to traktorče, pa vozam i ovako i prskam. I, igram se kao da imam traktor, kao da sam poljoprivrednik. Za mene to, recimo, neki uspeh, ali... Ne, danas ako imaš crna kola. I sad ti, ovaj, nema paš zašto te ujede, kuća ti je nikakva nesređena, uzeo si kola na kredit, nemaš odakle da vraćaš, pozajmljuješ, zajmi se još na 100 strana, ali naveču grad ti izlaziš sa crna kola. Crni džip. I bitno da se priča o tebi, da si ti tu neko nešto. Vidiš, i on, taj čovjek je pun strahova. On ne može da spava mirno. Auto je sve što on ima, sve što on jeste. I sad ti recimo voziš i on naglo zakoči, recimo prolazi on mačka neka, da ne bi oštetio far, znaš, on naglo zakoči, ti ga spucaš od pozadi, on izaći, on će te ubije, bre. Ti si uništio njegove snove, bre. Ti si uništio sve što on jeste. On imate ubije, on uzeš tanglo, imate juri. Bez odreda, i kaže, alo, druže, to je kola, bre. Kako kola, pa to sam ja, bre, ej. Pa znaš ti koliko sam ljudi, ja morao prevarim da bi došao do tih kola, bre. S koliko strana sam morao se zajmim i sve to, pa kako sada ga popravim ja sad ovo? Aha, ne. Sad ćeš ti da mi ga popraviš, još će da plati neku ratu za mene i tako dalje. I opet ću te pljuje, možda ću da te bije. Za svaki slučaj. Dakle, strah je ono što čoveka čini nemirnim. Zamisli, dva čoveka malo se čuknu kolima. Brate, dešava se i profesionalnim vozačima. To je zakon verovatnoće. Znači, milion puta se izvučeš i dan put će da čukneš negde nešto. Nekog. Samo da su kola, da ne čukneš neko dete, da ne čukneš neku životinju, da ne ubiješ neko. Ovo ovako udariš, dva lima se savila, izađu čoveče, zakrvili, zapenili, imate na internetu tamo. Ovaj, kad oće se biju, a žena viče, alo ljudi, to su samo kola, ste normalni, šta vam je, se bijete, ma ja bre, udri. I to je tako kada postavimo stvari iznad čoveka. I koga će on da voli u životu? On je pokazao u tom trenutku da voli više taj limi i te gume, nego što voli živo biće. A taj drugi čovek, ili žena, pak obično žene, tako je napravi glupost s kolima, ovaj... A ne mora da znaš. Ali u 90% slučaja. Nije baš. 80. Dobro, ajde, da se nađemo na 85. Dogovoreno. I sad, i ta žena, i taj čovek, nebitno, oni su nečija deca, bre. Oni su nečiji supružnici, oni su nečiji roditelji. I ti pređeš preko svega toga i kreneš se, biješ nekim. Mene čuknu čovek, ja išu iza njega, i on ovaj stao, zakočio, ubaci u rikverc, izveknu me u branik. Ja stoji da mogu da verujem šta bi, ja izađem napolje. I kažem, dobro bre, druže, šta to uradi? I on izađe i kaže, oče, izvini, ne znam šta mi bi. Premoren sam od posla, ne znam šta ću, uopšte nisam gledao pozadi. Preko mogu se da udariš neko dete, čoveče, nekog čoveka, kako ideš tu u rikverca da ne pogledaš u retrovizor? Kako može to? Rekao, ne znam šta da vam kažem. Ceo dan sam u kancelariji. Rekao, dobro, rekao, šta ćemo sada radimo? Rekao, evo ti, pošalji mi poruku, evo ti broj telefona, otiću kod majstora, odvešću auto,
zvaću te poslije da platiš i to je to. I znaš, on kaže u redu. Ja sam otišao kod majstora da ga popravim. Ako će da plati, nek plati, ako neće, ne mora. Šta, ja jurim da ga bijem, zovem policiju, pravim uviđu. E bre, ajde, uviđenje. Niko mene nije prevario, niti bilo koga, samo sebe čovjek može da prevari. Bez ikakvih problema on je došao, to je košto neki 50 evra, nije to bilo, ne znam, ja što, skupo. I ovaj, i čovjek je došao, platio je sve, pozdravio se oče. Nije slučajno što smo se mi danas udarili, kažu meni. Rekao, ajde leba ti objasni mi. On kaže, rekao, bio sam na nekoj sahrani, umrla mi je sestra neka mlađa, koja nije bila krštena. I cela ta sahrana mi je protekla strašno teško, zato što nije bio sveštenik tu. I ja ceo dan razmišljam o tome, Bože, da je sveštenik nije došao. I eto, vi došli. Rekao, ja došao, nego se mi ti klepio s kolima. Ali mi smo razmenili koju reč utehe, bez obzira što me on udario, utešio sam ga. Iako nisam znao o čemu se radi. Znači, nekad nas Bog šalje jedne prema drugima i kad se sudarimo. Znate? Moj tata, recimo, tako krene na put, to je vera. Nije imao pare u često puta. Ja kažem, bre, tata, kako tako ideš na put, nemaš pare? Mislim, nisam ja to znao ništa, ja sam dete bio, ali čujem da majka to govori. I onda ja isto govorim što govori majka. Pa krenem da ga... Evo kaže, sad ću ti sin pokažem. Idemo mi na put i neka kola parkirana sa strane, pokvario se čovjek u auto. Moj otac majstor, stane on, kaže, prijatelj, u čemu je problem? Rekao, nemam pojma, auto stao. Daj da pogledam, otvori on haubu, moj tata nešto od čačka i popravim u auto. Ja, druže, spaso si me da ti dam pare, ne treba ništa, u redu je. Ma ne može tako, i časti ga, pap. I on dok dođe do te destinacije, on je zaradio. A ljudima pomogu. Pa ti vidi kako to ide. E sad da vam ispričam jedan događaj, kad smo bili smo u Trebinju. I onda smo išli na Herceg Novi svaki dan i vraćali se. Okupamo se, i jedno 4-5 dana smo bili tako kod babe moje u Trebinju. Idemo mi iz Crne Gore, tata kaže, Boga mi, nemamo goriva još mnogo, taman da stignemo do Trebinja, do pumpe i to je. I sad dolazi neki carinik crnogorski i traži on nama normalno dokumente. Moj tata daje. Međutim, koji svaki muškarac stari ima ona dokumenta ovako što se preklapaju, unutra stavi pare kad ide na plažu. Ne nosiš novčanik, nego poneseš dokumenta, staviš neki dinar i to je to. I ovaj otvori i vidi 5 evra. I on kaže, šta je ovo? Kaže, moj otac dokumenta, rekao, ovih 5 evra. A, kaže, izvinite, ja tu držim te pare. Vi to mene podmićujete. Ko te, bre, prijatelju, podmićuje? Šta je te podmiti za 5 evra? Mislim, sve u redu i sve to nema, nego to ja tako kad nosim na plažu. I sad ovaj je video ikonice tu isto u tome svemu. Moj tata isto tako držao ikone. A ovaj musliman. I on neće da nas pusti. Obilazi kola, kaže, gde ti je nalepnica Srbija da piše? Kaže, nema, mi to tamo nemamo. Te bili smo SCG, te smo Srb, te smo ovako, onako, Jugoslavija, te... To nalepnica se promenila, ja auto ne menjam toliko često koliko menjam u državu, jel' tako? Ozbiljno, auto se vozi 30 godina, a za 30 godina promenili smo 6-7 država. I ovaj, ali nismo se pomenili, jel? I neće onda te pusti, kaže, idi nazad u Crnu Goru, kupi nalepnicu, zalepi pa prođi. Kaže, ne, goriva ja toliko, a nisam ponao pare za plažu, imam samo ovih 5 evra, rekao, nemam da ni da sipam. I neće on nas da pusti. I dolazi drugi kolega i on kaže, dajte, molim vas, vidite, sa čovekom ja ovde već prolazim 5 dana, nikad mi niko nije ništa rekao, nema problema, evo sad kad odem u Trebinje na pumpu, prvu staću, kupiću, nije ništa sporno. Ali tu žena, deca, svi smo, vrućina, opeklo sunce. Ma neće te pusti, nikako, kaže, to što moje kolege ne zna da rade svoj posao, to je njihov problem. I iza nas stoji čovek neki somborske registracije, Ladu Rivu vozi. I on izađe i kaže, u čemu je problem? I ovaj, kaže, carinik kaže, nema nalepnicu, on ode do kola, ovakav štos nalepnica. I udari na haubu ovako, kaže, ja sad u redu.
I ovaj ljut što ne može ništa i ode i vrati se tamo. I moj tata uzme jednu nalepnicu, nalepi i kaže, dođi vamo da vidimo na kom mjestu da nalepim, da me ne vraćaš sutra ponovo. I ovaj više nije teo da priča i moj tata se njemu zahvali što nam pomogao i mi nastavimo dalje, pređemo mi dalje. Međutim, moj tata retrovizor pogleda i vidi da njemu ne radi desno svetlo. I on, moj tata, stane i zaustavi ovog čoveka i kažem, prijatelju, hvala ti što si mi pomogao. Ma nema problema, ja te nalepnice imam tu, ne znam ja zašto sam ih nosio, vamo tamo. Ajde, kaže, podigni haubu, svetlo ti ne radi desno. Ma nema veze, ma reko, ja sam majstor, na neki način ću da ti se zahvalim. I on podigne haubu, moj tata mu popravi desno svetlo, ispalo na buksna, on je vrati, prečuvesti lepo to sve kako treba. I mi odemo na pumpu i dok smo bili na pumpi, prolazi taj čovjek i policija i zaustavi ga. Ajde, kaže, da vidimo svetla, isproverava ga. A njemu sva svetla isprava. I vrate mu dokumenta i prolazi pored nas i maše nam, ovako zahvaljuje se nama. Eto kako u trenutku dobro se dobrim vratilo. Njemu je to bilo dobra lekcija, a moj otac je takav čovjek da se ne boji, njemu ne trebaju telohranitelji, slobodno koračamo ovom zemljom, pričamo slobodno sa svakim, nema koji šta ne može da se reši, ljudi smo. I onda normalno da to sve tako ide. I Bogu su takvi najdraži. I dok tako živiš u ovom svijetu, ti ćeš imati mir. A kad se ti bojiš za svoju sigurnost, kad se bojiš ovo, kad se bojiš, ti onda nećeš imati mir nikad. Možda budeš u crkvi 100 puta. Možda budeš napolju dobar 1.000.000 puta. Znači, to se rešava. Ja kad sam krenuo, kad sam rešio da idem za ostrog u februaru mesecu, ko još ide u februaru mesecu, i na peške bre, na hodočašće, možda misliš kakav je Zlatibor, pogledaj sad kako je napolju sneg. I mene odgovara, moja žena odgovara mi svi, rekao, ajde kad prođe Vaskrs pa će da idemo malo kad okopni, kad ono. Rekao, ne dolaze, sad idemo i to je to, tako je rečeno i nema tu priče. Pa kako ćete, pa da pređete, pa niste nikad išli tako, pa ne znate ni put, ne znamo stvarno. Ali kad idu s peške, svakog možda pitaš, imaš smernice, ovako kad iš kolima, samo prođeš put i onda poslije se vraća. Pa ima muslimana dole, jel tako? Prolaziš tamo kroz tu našu Rašku oblast, pa možda nekome zasmetaš, pa popsi, pa ovo, pa ono, reko, bre. To su sve strahovi, jel tako? To je sve nemir. Ali to je isto ono kao kad nemoj da ideš u crkvu, to su iskušenja. Ili izdrži to ili neko. Ne, ja idem, ko će, nek pođe sa mnom, ko neće, doviđenja, pomerite su mene. I to je bilo tako, to je bilo rešeno. I ja, mi prošli, muslimani su nam izlazili da nas dočekaju. Nosili su nam vino, rakiju, posluženje. Dočekali su nas kao jednog od svojih. I oni su ljudi. Nisu oni, ne znam kako ih mi zamišljamo sad, s nožima jedva čekaju da vide srpskog popa. Eve ga pop, drž ga. Pa više smo mi izginuli od ruku naših ljudi, no od tuđih. Od tuđe ruke ne možeš ni pogine, odeš u carstvo nebesko kao mučenik. Ali od ruke svojih, Boga mi... On mnogo boli, boli posle tvoji decu, zato su krvne osvete i dan danas ima na sve strane. A ko je to? Nema straha, samo napred. I taj februar nikad lepši bio nije. Lepo vreme, ja sam bio, evo ovako, mantija i ovo džemperče. Jakna skinuta, idemo. Kad sam se posle vratio sa ostroga, to je znači, kupali smo se u moru u februaru mesecu, 22. 3. tako nešto. A? 24. Posle kad smo se vratili, ladno more, normalno. Možda mislite odete u junu, ladno more, nekada mi se doviđenje, u februaru kupamo. A bili smo sve upaljeni. Kad smo ušli unutra, čini mi se, sam podigli temperaturu vode. I gledaju na Crnogorci, kaže, vidi ove budale, da su normalni, kupaju se u februaru mesecu. I mi u martu, znači, mi se 24. 25. vratili nazad, u martu, korona, sve zatvoreno, nema ništa. Vaskrs, kako smo proslavili te godine, negde se pod policijski čas bio, tako? Nisi smeo crkvu ni da ideš. I kako bi ja išao posle Crnogoru? Ni litije, ni ovo, ni ono. Znači, kad ti Bog kaže, kako ti kaže, tako ideš i radiš, bez straha, bez ičega. Bože, ti si tu, ti ćeš me spasiti. Zato kažem, čitajte psaltir, to sve piše u psaltiru. Neću se bojati smrti, jer si ti sa mnom. Nećeš me ti štititi, ti ćeš me voditi.
Gospod je pastir moj. Ničega me neće lišiti na mestu zelenila, tamo me nastani. A imamo primere svetih otaca pre nas, kako su dobro prolazili. Tako je to. Hoćeš mir, onda iseli nemir iz sebe, pretvaraj sve svoje mane u vrline i da vidiš kako mir se vraća. Kad god te uvati u znemirnosti, ti se samo prekrsti, pomoli si, kaže, Gospode, tebi prepušta. I nastaviš dalje. Nema nemira. E sad, kad nemir postane hronično stanje, onda mora se bori malo više čeka. Kao kad se pogrešno krstiš leva na desno, pa onda moraš da prvih jedno 20 puta da obratiš pažnju kako se krstiš, dok opet ne naučiš kako treba.